Dobar dan, poštovani gledalci, pratite prvo avgustovsko izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu, a u večerašnjoj emisiji saznaćete. Gradonačelnik Vasić za televiziju Pirot o stabilnosti Tigra AD, nepropisnom parkiranju, izgradnje muzeja, ćilima i sporta. Radionica o dojenju i puzijada tokom svetske nedelje dojenja. Monodrama Život je loto na Pirotskom letu. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Ove godine obeležava se 100 godina od izgradnje Pirotskog keja. Na ovom šetalištu danas je bila i naša ekipa. Jutros je koleginica Vanja Mijalkov sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem razgovarala o investicijama, predstojećem vašaru, izgradnji muzeja sporta i ćilimarstva. Nalazimo se danas slučajno na Pirotskom keju. Mnoge manifestacije, događaji upravo su vezani za Pirotski kej koji ove godine obeležava 100 godina od njegove izgradnje. O ovoj temi, o Pirotskom keju, o investicijama, o Pirotskom vašaru, ali i o potencijalnoj izgradnji muzeja sporta u Pirotu sa gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Gradonačelniče, dobro jutro. Dobro jutro i vama i svim vašim gledalcima. Hvala vam najprije na vremenu koje ste izdvojili za nas. Evo, na šetalištu smo, kao što sam najavila, brojne manifestacije vezane za Pirotski kej. Kako je to sve grad Pirot, šta je radio ovih prethodnih godina da bi kej upravo izgledao ovako kako izgleda sad? Pa mi nismo čekali stogodišnjicu keja da bi nešto radili. Svedoci ste da unazad skoro 20 godina radimo na Pirotskom keju, na njegovom podmlađivanju i s ponosom čekamo ovu godišnjicu. Značajan jubilej, pozivamo sve građane da učestvuju i u programima koji smo do sada realizovali, u mnogobrojnim slikarskim kolonijama, za decu su raspisivani temati i likovni i literalni, organizovali smo jednu lepu izložbu 100 godina keja u saradnji sa arhivom u galeriji, bit će tu još događaja, glavna neka događanja će biti na jesen, septembra i oktobra, ovih dana svakog petka u mesecu avgustu treba da budu i muzički događaji na keju, dakle mislim da ćemo pristojno obeležiti, skromno pristojno. Mi smo odvojili određenu sumu novca, nekde oko 2 miliona dinara, raspisali konkurs i pozvali i građane i nevladine organizacije da nam daju neke ideje kako da obeležimo 100 godina keja. Vidite da su neki mostovi već osveženi. Očekujemo veliko osveženje velikog mosta. Naravno, uradit ćemo osveženje i mosta na drugom ringu. U septembru ćemo sa srednjoškolcima uraditi jednu volontersku akciju da prefarbamo sve klupe na keju. I naravno, u mesecu novembru ili krajem oktobra nas očekuje nova sadnja, sadnica na keju. Tako da mislim da ćemo kej podmladiti i da ćemo ga ponovo imati za narednih 20, 30 pa i 100 godina još lepši. Hvala vam na ovom objašnjenju. Evo, šetamo zaista u prepodnevnim satima i ovo šetalište prepuno, dosta ljudi ovde je i rekreativno. Grad Pirot nastavlja sa ulaganjima, brojne investicije. Grad Pirot je postao većinski vlasnik, je li tako, slobodne zone Pirot. Šta je ono što možemo da očekujemo? Pričamo o dovođenju novih investitora. Da li ima najava da će neko od novih investitora doći uskoro da posluje u slobodnoj zoni Pirot? U ovom trenutku najveći problem je kako rešiti Tigar AD da bude stabilan i u tom razmišljenju je Ministarstvo finansija, naravno u konsultaciji sa lokalnom samoupravom, donelo predlog da Vlada Srbije prepusti svoje učešće koje ima u Tigru AD u slobodnoj zoni lokalne samoupravi, da kada se nađe strateški partner ili dok se ne nađe strateški partner za Tigar AD, slobodna zona posluje pod vlasništvom države, odnosno pod drugim nivom države, to je lokalna samouprava. Ne bih voleo da dođe do bilo kakve privatizacije Tigra AD, a da onda taj privatnik rukovodi slobodnom zonom, gde inače radi veliki investitor kao što je Michelin ili 1. maj sada u rukama jednog italijanskog investitora i mnogi drugi. Dakle, to je logično da slobodna zona koja pruža režim rada slobodne zone za sve investitore u okviru teritorije koje obuhvata slobodna zona bude u rukama države, odnosno lokalne samouprave. Nadam se da će i ta transformacija Tigra AD biti uspešna. Znači, UPPR očekujemo da se usvoji negde tamo u septembru i posle toga
postoji rok od 3 meseca da se objavi javni oglas za privatizaciju. Trenutno, koliko sam upoznat, u saradnji sa Ministarstvom financija se radi jedan program za tehnološki višak, gde će ljudima biti ponuđena otpremnina, povezivanje radnog staža. Dakle, dovodi se, ti ga rade u dobru kondiciju, ja se nadam da to preduzeće, odnosno siguran sam da ima dobru perspektivu. Ja sam razgovarao i pre nekoliko dana, nije to bilo objavljeno u javnosti, jer je tako hteo, sa Jorgom Hensensom, to je savjetnik predsjednika Vučića za nemačke investicije. Znate da skoro sve nemačke investicije dolaze u Srbiju preko tog savjetnika. Imali smo vrlo dobru posetu Pirotu, obišli smo i Tigar AD. U kontaktu sam sa njim, ja očekujem neke pozitivne informacije, ali je još rano da o tome pričamo. Uglavnom, samo sam želeo da kažem da razmišljamo o tome i da je Jorg vrlo zadovoljan posetom Pirotu. On je inače stalno u komunikaciji sa Mišelinom, pomogao je dosta oko nekih investicija koje su bile potrebne od strane države i od strane Tigra da bude u Mišelinu. Očekujemo neki napredak, kažem, rano je o tome pričati. Pričamo i o pirotskom vašaru, još uvek nije izašla ni jedna informacija u Pirotu. Hoće li ove godine biti pirotskog vašara? Da, nema razloga da ne bude pirotskog vašara. Pirotski vašar će biti na istoj lokaciji. Mi upravo danas očekujemo uvođenje u posao izvođača radova za poligon. Znate da je tamo gde je od prilike lokacija pirotskog vašara poligon, koji će biti jedan od najsavremenijih u Srbiji. Očekujemo, dakle, uvođenje u posao izvođača radova za tu drugu fazu poligona. Njegov zadatak je da to sve završi do 25. avgusta, tako da će vašar biti na istoj lokaciji, na polovini lokacije, onako kako je i ranije bila u istom stanju kao što je bila prošle godine, a polovina lokacije će biti na tom poligonu, dakle, ona prodaja sa zemlje ili neke druge organizacije na asfaltu, odnosno na mnogo bolje podlozi. Kada uklonimo vašar, onda ćemo pristupiti i registracije, da tako kažem, sertifikacije poligona i ja se nadam da već od tamo 1. septembra ili malo nešto kasnije naši ljudi, naši dečaci, devojke i svi oni koji polažu ispit za vozački ispit budu to na novom savremenom poligonu radili. Na Pirotskom keju smo, iza nas, nedaleko je i dečiji dispanzer. Ono što je problem često i nas kontaktiraju građani jeste taj prilaz, slike koje i kruže društvenim mrežama jesu te da je unutra gotovo prazno, da nema dece, nema roditelja koji unutra čekaju, ali je parking prepun. Na koji način i da li lokalna samouprava može da reši ovaj problem? Pa to je karakter naših vozača. Beže sa onih ulica gde ima mesta zato što se parking plaća i jednostavno zakrče parking u dečijem dispanzeru. Mi tu imamo i druge probleme, tu imamo i ljude koji žive, dakle potrebno je omogućiti njima pristup. Oni imaju svoje kuće, svoje dvorišta, svoje garaže. Pored toga, zaposlenima treba omogućiti pristup i naravno ljudima koji dolaze da izvrše pregled svoje dece. Dakle, mi smo razmišljali o tom problemu, kompleksan je, kako zatvoriti taj parking za one koji dolaze, na primjer, da bi šetali na keju, a omogućiti ga da koriste oni koji dolaze da pregledaju svoju decu. U ovom trenutku čini mi se da je najizvesnije rješenje da ovaj rukavac od keja prema ambulanti, znači između zgrade dečjeg dispanzera i keja, tu postoji rukavac, nadam se da svi znaju o čemu pričam, da tu postavimo rampu koja će biti namenjena deci, odnosno roditeljima koji dovoze decu, koja bi verovatno imala neki kod koji se uzima u zdravstvenom centru po pregledu i posle toga biste bili u mogućnosti da izađete sa tog parkinga. Dakle, razmišljamo o tome, verovatno ćemo to tokom septembra da prođe ova letnja sezona, sad su mnogi na odmoru, iz direkcije, iz naše gradske uprave i tako dalje, tako da očekujemo kad se svi vrate da to rešenje finaliziramo. Približavamo se i kameri, ali i kraju ovog razgovora. Pričalo se ranije o tom muzeju sporta. Pričali smo pa smo zastali. Dokle se stiglo sa tim? Da li je izvesna ili nije toliko njegova izgradnja? Pričali smo i o muzeju sporta, ali i o muzeju Ćilima. Lokacija za muzej sporta je dobra na Omladinskom stadionu, u onom delu gde smo završili objekte Omladinskog stadiona postoji još jedan prostor. Lokacija za muzej Ćilima je bila objekat Bele mačke sa idejom da možda to premestimo u okviru tvrđave.
Razgovarat ćemo o tome kada bude konkurs za prekograničnu saradnju, da vidimo kakvi će biti prioriteti tog konkursa i to nam je namera da na taj način finansiramo. Naravno, razgovaramo i sa Ministarstvom kulture, ali imamo jedan dobar projekat LID koji smo potpisali zajedno sa Ministarstvom građevine. Pre nekoliko dana je predsednik Srbije uručio ugovore o tom projektu i tu ćemo takođe razmisliti šta možemo od nedostajuće infrastrukture u gradu da predložimo. Sasvim izvesno je da ćemo predložiti rekonstrukciju glavne ulice, koja je u dosta lošem stanju. Tu je mnogo prekopa, godinama ona nije rekonstruisana. Ulica Srpskih vladara, je li tako? Da, glavna ulica, ulica Srpskih vladara. I razmišljamo o projektu izgradnje autobuske stanice, ali pozivamo i građane da nam kažu šta misle, koje projekte bi mogli da realizujemo iz tog projekta, iz tih sredstava. U pitanju je 2,3 miliona eura. Naravno, pored toga imat ćemo u toku 2024. godine iz našeg budžeta dosta sredstava za infrastrukturu. Ova dva muzeja jesu prioritet što se tiče neke kulture, ali vidjet ćemo da li će oni stići na prioritet da budu u budžetu za 2024. godinu. U toku je Pirotsko kulturno leto, da završimo lepim stvarima. Jeste zadovoljni kako mala scena funkcioniše, jer opravdala svoje očekivanja kada ste počeli njenu izgradnju? Pa o tome treba da kažu ljudi koji koriste malu scenu. Ja mislim sa moje tačke gledišta da je opravdala očekivanja. Tamo ima dosta događanja, koristi se za više funkcija i za predstave koje su namenjene deci, i za koncerte, i za neke druge stvari. Tu ćemo održati festival Pirotskog cilima koji nas očekuje tamo negde pred kraj avgusta. Evo, ulazimo u avgust, danas je 1. avgust, očekuje nas i slava grada, tako da očekujemo dosta zanimljivih stvari tokom leta i mislim da ljudi koji dolaze u Pirot mogu da kažu da osim dešavanja na bazenu i evo na keju, kao sportsko-rekreativne zone, ima i dosta programa koje mogu da se koriste i da u Pirotu, što je nekad bilo, ne znam, rečeno dosadno, da nije dosadno ni leto. Dakle, možete lepo da provedete leto u Pirotu. Lepo leto. Hvala vam najljepše. Hvala i vama. Na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, čuli ste one najvažnije informacije. Dakle, radujemo se Pirotskom vašaru. To je informacija definitivno koja će danas obradovati mnoge Piroćance, ali sve one koji planiraju da dođu tokom leta u Pirot, u toku Pirotsko kulturno leto, za svakog po nešto od brojnih događaja. A vi svakako, kada imate vremena, posetite Pirotski kej. Nastavljaju se dakle i programi Pirotskog leta i na maloj sceni. A danas je počelo obeležavanje Svetske nedelje dojenja. Tokom ove nedelje dešavanje i u Pirotu, u organizaciji Udruženja Roditelj Pirot. O tome između ostalog u narednim minutima razgovaram sa Draganom Stanković iz ovog udruženja. Hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Hvala i vama na pozivu. Počinje danas Svetska nedelja promocije dojenja i kako je ona zamišljena da se obeleži ove godine? Svetska nedelja dojenja od 1. do 7. avgusta u organizaciji Udruženja građana Roditelj Pirot. Ove godine, kao i svih prethodnih godina, radionica na temu dojenja pod sloganom Mame koje imaju podršku duže doje, zdrava hrana od prvog dana, koja će biti održana u holu Doma kulture u petak 4. avgusta od 19 sati i naravno sada već tradicionalna puzijada je planirana za subotu od 19 sati ispred Doma kulture. Da, mnogo događaja, ali ajde da najpre pomenemo još jednom koji je zapravo i koliki je značaj majčinog mleka za svako dete. Značaj majčinog mleka od prvog dana, kao što i sam naziv naše manifestacije kaže, zdrava hrana od prvog dana, jako je bitno da budemo podrška svim majkama, da damo doprinos kroz naše udruženje, kroz naše interaktivne radionice koje nisu samo u Svetskoj nedelji dojenja, to je medijski propraćeno zato što je to Svetska nedelja dojenja. Svetska nedelja dojenja se održava u 170 zemalja sveta, Pirot je jedan od gradova, našu manifestaciju je podržana iz okvira lokalnog plana akcije za decu. Bitno je da damo podršku majkama, kako njihovi partneri, primarna porodica, tako i mi kao društvo, da ohrabrimo majke da što duže doje svoju decu, jer svakom živom biću na planeti je jako bitno da imamo zdravu hranu, a zdrava hrana od prvog dana je ništa drugo nego majčino mleko. Odličan slogan tokom ove Svetske nedelje dojenja i rekli ste malo čas interaktivne
su te radionice konstantno, pogotovo povodom i u toku ove nedelje. Pa koliko je značajno da se majkama ukaže na sve ovo i šta je ono što one vas najčešće pitaju, eto da kažemo, tokom tih radionica? Svih ovih godina mi već 10. godinu za redom održavamo interaktivne radionice. Majke su jako zainteresovane, buduće majke, majke koje trenutno doje, zainteresovane su da podele svoje iskustva međusobno. Na radionici ćemo i ove godine, naša članica, ona je i stručna saradnica za dojenje, će odgovarati na sva pitanja majkama, povešće se tema o lekovima koji su dobri i oni koji nisu dobri u toku dojenja, da se vide te kontraindikacije. Radionica je, kao što sam rekla, interaktivnog karaktera, razmene iskustava. Sećate se da je prošle godine sa radionice potekla inicijativa ka Skupštini grada da Pirot dobije jedan lep kutak za bebe. Nadamo se da će mama i na ovoj radionici imati neku ideju, pa ćemo isto tako da pošaljemo zahtev, pa da vidimo možda Pirot dobije još neko lepo mesto za bebe. Zašto da ne? Uvek je važno da ima inicijativa i da ima ideje, i to je zapravo i prvi korak ka ostvarenju toga. Koliko je mama prijavljeno za učešće na ovoj radionici? Sve mame koje sa svojim bebicama dolaze na Poezijadu i su i učesnice radionice, s tim što na radionici imamo malo više, oko 40 prijavljenih mama, odnosno roditelja za radionicu, i 30 beba učesnica za ovogodišnju Poezijadu. Da, to su bebe koje još nisu prohodale, tako je bio jedan od uslova. Tako je, bebe koje su u fazi puzanja. Kada je još jednom Poezijada? Poezijada je subota, 19 sati, ispred Doma kulture tradicionalno, 30 beba učesnica. Kao i prošle godine, odlučili smo da manifestacija Poezijada ne bude takmičarskog karaktera, jer sve bebe samom prijavom i samim učešćem su naše pobednice, tako da će biti druženje kroz puzanje. Divna manifestacija. Jeste, uvijek da. Okupi one naše najmlađe sagrađane. Ako bude kiše, slučajno, ajde da ne prizivamo, ali pretpostavljam da već razmišljate o rezervnom rešenju. Pa ako bude kiše, alternativa nam je sportska hala Kej. Ali svakako subota u 19 sati. Naravno. Termin se neće menjati. Neće termin. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Vidimo se u petak, pa onda i u subotu na Poezijadi. Hvala i vama. Život je loto, to je naziv interaktivne monodrame koja je sinoć odigrana na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Ovaj komad koji je nagrađivan i na festivalima igra Monika Romić. Život je uvek loto, kaže glumica Monika Romić koja godinama igra istoimenu monodramu. Ova predstava, pored jedne vrlo lepe zabave i interakcije s publikom, nosi i to u pouku, da publika ipak ode sa tim pitanjem kući šta je sreća, da li je sreća u bogatstvu, slobodi ili nečem trećem. Vera je vrlo upečatljiva, vera je i nada, vera je i ljubav, vera je i prevara, svašta je vera. Vera je na scenu, a scena je železnička stanica stigla uz pomoć ljudi iz publike sa kojom je komunicirala tokom cele predstave. Zato i kaže glumica, nikada ne zna u kom će pravcu da se razvije ova monodrama. Nikad ne znam šta će biti, kako će biti, i uvek volim kad me publika iznenadi, kad je kreativna i maštovita. Priča kreće vrlo benigno i vrlo tako, eto, ona je bila domaćica, on je radio u jatu, on dolazi kući, ona njemu kuva, sve je tako svakodnevno, međutim od polovine počinje spektakl i gde se dešavaju neke potpuno situacije koje su apsolutno novo nastale i vrlo neuobičajeno, i mi publiku do kraja jako iznenadimo šta se sve tu desi. A kada Vera, u kojoj kaže svi možemo da se prepoznamo, ispriča svoju priču, priču o ljubavi, prevari, tragediji, dobitku na lotou, posledicama ponašanja i postupaka, dilemu o kraju rešavaju gledaoci. Da li da ode sa dobitkom ili ostane sa posledicama koje su je snašle, publika je većinom glasova oslobodila, a glumica kaže uživala je igrajući prvi put u Pirotu.
Ovu monodramu Romićeva igra godinama, nagrađivana je i na festivalima. Uvek, kaže, bira da igra tekstove koji se bave savremenim temama i temama koje nas se tiču i dotiču nas. Predstava je rađena po tekstu Vladimira Đurđevića u režiji Bojane Lazić. U Pirotu je odigrana u sklopu Pirotskog leta. Na maloj sceni programi se nastavljaju već večeras i to programima za najmlađe. Večeras u 19.30 predstava Pipi i Pan u potrazi za Crvenkapom. Sutra u isto vreme na istom mestu Igorov magični šou. Programi su besplatni, organizuje ih Dom kulture i deo su Pirotskog leta. Promocija romana Nenada Gugla Umro sam u petak biće održana u četvrtak u dvorištu Muzeja Ponišavlja. Počinje u 19 sati. Gugl je profesor srpskog jezika i književnosti, a svoje prezime duguje Čukundedi koji je iz Flandrije. Kaže da radost stvaralaštva i izgrađivanje sebe daje dugoročnu notu sreće. Osim autora, na promociji će govoriti i doktor filozofije Željko Mladenović. Promociju organizuje Narodna biblioteka Pirot u sklopu Pirotskog leta. Jedna vest iz sporta. U rumunskom gradu Ploješti završeno je evropsko prvenstvo za juniore u kickboksu. U reprezentaciji Srbije bio je i pirotski bokser Ognjen Antić. Srpski reprezentativci imali su težak žreb i sa prvenstva su se vratili bez medalja. Antić je izgubio od boksera iz Azerbejdžana, a takmičio se u konkurenciji do 57 kg. Srpska reprezentacija imala je 11 boksera na ovom prvenstvu na kom je bilo prijavljeno 30 selekcija. Selektor naše reprezentacije je Branislav Jovičić. Toliko u izdanju Hronike okruga za 1. avgust. Ponovo smo sa vama sutra od 18.30. Do tada ostanite uz naš program i druge informativne emisije. Prijetno večer.